I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak vezan za Pitagorinu teoremu. Zadatak glasi katete pravouglog trougla su 20 cm i 21 cm, naći dužinu hipotenuze tog pravouglog trougla. Dakle, čim su date katete našeg pravouglog trougla, mi ćemo ih označavati sa A i sa B. Znači, neka jedna kateta ima 20 cm, a neka druga kateta ima 21 cm, onda je potrebno da nađemo dužinu hipotenuze pravouglog trougla. Hipotenuza se označava sa C i ona nam je nepoznata. Da bismo našli nepoznatu hipotenuzu našeg trougla kada su nam poznate katete, koristimo Pitagorinu teoremu. Pitagorina teorema glasi da je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Odnosno, c na kvadrat će biti jednako, a nam je 20 cm pa na kvadrat. Ja ću pisati bez cm, znači samo ako 20 na kvadrat, plus umesto b na kvadrat ćemo pisati 21 na kvadrat, pošto je b 21, c na kvadrat je jednako. 20 na kvadrat to je isto kao i 2 na kvadrat, 2 na kvadrat je 4 i plus dodamo na kraju još dve nule. Znači bit će 400 plus 21 na kvadrat je kao da smo pomnožili 21 puta 21, 1 puta 1 je 1, 1 puta 2 je 2, 2 puta 1 je 2 i 2 puta 2 je 4, znači to je ovde 1, 4, to je 441. C na kvadrat će biti jednako 400 plus 441, to je 841, a C je nama jednako korenu iz 841, dakle da bismo skinuli ovde ovaj kvadrat, primenjujemo operaciju koja je suprotna od kvadriranja, a to je korenovanje, dakle C će biti jednako korenu iz 841, C je jednako... Sada ja znam da je koren iz 930, a koren iz 41 je najverovatnije ili 29 ili 28, pre će biti da je 29, pošto je 9 puta 9, 81, završao se na 1, ali da proverimo, 29 puta 29, 9 puta 9, 81, 1 pišemo 8, pamtimo, 9 puta 2 je 18 i 8, sam ekranu, dobro, 26, onda množimo dvojku sa devetkom, to je 18, 8, pišemo 1, pamtimo, i 2 puta 2 je 4, 1, 5, ovde imamo jedinicu, 8 i 6 je 14, 4, pišemo 1, pamtimo, 5 i 3 je 8, dakle 841, C je 29 cm. Još jedna napomena samo, ovde smo imali ovu jednačinu koja je najprostiji oblik kvadratne jednačine, zato što ovde imamo kvadrat. Svaka kvadratna jednačina ima dva rešenja. Znači, matematički ispravno ne da pišemo da je c jednako koren iz 841, nego da pišemo plus minus koren iz 841, pošto će ta jednačina imati dva rešenja. Jedno će biti pozitivno sa znakom plus, drugo će biti negativno sa znakom minus. A s obzirom da mi ovde radimo zadatak vezan za traženje hipotenuze pravouglog trougla, znači tražimo dužinu neke stranice, dužina te stranice je pozitivan broj, što znači da ovde to negativno rešenje nećemo razmatrati, glupo je da recimo dužina stranice trougla bude minus 29. Tako da kod ovih zadataka ovakvog tipa, gde se traže dužine nekih stranica, nećemo pisati plus i minus pa vaditi koren, nego ćemo samo podrazumevati da je rešenje pozitivno, iako matematički, strogo matematički gledano, ova kvadratna jednačina ima dva rešenja. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu, pozdrav i sve najbolje!